Kristijan Golubović i Kristina Spalević ponovo zajedno posle Zadruge 4. Ja bih prvo počeo, odnosno prvo bih pitao to kako je protekao taj prvi susret nakon što si ti izašli iz reality, ali te Kristijan sačekao, šta si jedno drugom prvom rekli, kako je to proteklo, pa ćemo posle dalje postepeno. Da, sačekao me kao što ste mogli vidjeti u studiju. Videla sam da je bila hrpa komentara kako je bio nešto negativno i sve ostalo. Ja sam se kesa iznenadila negativno, naravno. Međutim, kako je to predstavljeno kao bauk, ja sam mislila da će biti haos kada izađemo. Međutim, ispričali smo se, otišli smo u Novi Sad posle toga i bilo nam je ekstra, ja ne znam. više nemamo problema. Čekaj, Kristijan se smeje, šta je bilo, šta se dešavalo posle u Novom Sadu, gde ste bili, gde ste ocelili? Otišli smo prvo po njenih da ih pozdravi, da vidi braću i roditelje, onda smo otišli na par nekih mesta samo svratili i otišli smo u jednu intimu, jedan apartman prelep, sami. Šta se dešavalo? U apartmanu smo se začudili da nema kamera i da nas niko ne opominje što otpadaju slike sa zidova. Znači, prepustili ste se strastima? Prepustili smo se strastima do te mere da hoću da umrem. Dosta smo bili normalni, ja? Nama svojstveno, u toj energiji nemamo limita, stvarno. Ja mislim kad bi mogli da vodimo ljubav za neki rekord Guinnessov, da bi ga oborili sigurno. Znači, tako smo se spojili. Ko može više da izdrži, možda je glupo što to pitam, ali kad smo već kod te teme. Kristijan. Ajde da se ne hvalimo. Pitanje kao je razlika, pa ja ću da kažem. Pitanje mi postavlja kao razlika u godinama. Ja više puta steknem utisak kao da sam u tetka. To sam htjela te pita malo pre. Sa tom razlikom u godinama, generalno ti nemaš problem s tim. Ja nikada, ali bukvalno nikada sam s njim u odnosu, nisam negde potajno pomislila, negde tamo u nekom segmentu je da osetim da je negde stariji od mene. Vi ste otišli kod tvojih, to si mi malo pre rekla, je tako. Sad bih do detalja ti pitam sve, kakve su njihove reakcije, pošto vi ste ušli u vezu, tako u realitiju, kakve su reakcije bile tvojih, tata, mama, brat, šta se tu dešavalo, šta su ti rekli, je li bilo kritika? Ajde, odatak. Pa on se previdao sa njima, ali mislim da ga tašta više voli nego mene. Tako je ispalo na kraju. Što se kritika tiče, malo sam kritike što se tiče ostatka učešća, u smislu čorba cara, ono što je bilo na početku. I naravno što je to bilo tako sve eksplicitno, mislim, katastrofa što sam negdje očekivala. Ali on se previdao sa njima. Ta transparentnost što je bila naša je okarakterisana kao razvrat, kao... bez samokontrole, bez obzira i tako dalje. Jednostavno, kliknuli smo na 2-3 polja i to, ta energija, taj vulkan kad je proradio nama, jednostavno nismo bili ni vreme, ni mesto, ni ovo da iskažemo jedan drugom emocije, nismo priznavali neke stvari, malo smo se čačkali. Meni je dosta igralo ulogu i uvek mi igra ulogu pedigre kod devojke i onda kao dajem značaj u tome, mada neko je kao doba ono kao šta je bilo ispred tebe, to ne moraš da gledaš, ako ona tebe voli, ako si ti s njom, nekako se privikavam na neke nove stvari izvan mojih principa i onda tu sam malo bio konfuzan, međutim ona zaslužuje, barem prema meni, da ne da dajem šansu, jednostavno da budem u vezi s njom, a da joj ne prebacujem za prošlost, sve dok nam je lepo i dok sve to ide kako treba. To sam svakako htio da ti pitam, ali sa tvoje strane je možda to drugačije, ali ti kao žensko, to sve, ajde da kažem, roditelji gledaju od kuće, gledaju preko televizije, putem televizije, jel si se plašila možda reakcije njihove kad je sve to počelo sa Kristijom? Mislim, seks u realitiju pred kamerama, automatski moj odjek na... Ja sam apsolutno najiskrenije isplakala tamo more suza i kažem, neverovatno je kad sam krenula u reality, tata mi je rekao samo vidi, ako se poljubiš sa nekim, ali ja sam to stvarno tako mislila i stvarno sam bila ubeđena da nema šanse da će me pogledati kad izađe napad. Jako mi je bilo teško unutra, ali kažem, ja sam nekako takva da kad napravim nešto negativno i problem, hvala ti, kad napravim problem, ja onda idem do kraja i mislim, to je svojstveno i njemu svakako, tako da kombinacija kaos samo da se napravi.
Žao mi je to što kad sam izašla, videla sam negde i to da zbog mene mog ponašanja im je i taj porodični biznis negde opao i sve to krivo mi je to. I majka mi je bila i bolesna i ona smršala ne znam koliko kilograma i sve to, tako da i tekako ostavilo posledice. Braća su mi mala, idu u školu, nekako mi se tu kosio, ne znam, kad si zatvoren tamo, valjda nije opravdanje, ali prosto je, ne znam, zaneseš ti, izgubiš, realno izgubiš pojam o realnosti. Moram da te pitam, i to mi je Kristijan pričao u Novom Sadu kad smo radili intervju, svašta ste pričali o tvojoj prošlosti, o nekim tamo ciframa, tarifama, ne znam nija šta. Šta je od toga istina, šta nije i ko je, šta misliš, ko je uopšte puštao te priče u javnost? Evo sad, bukvalno imamo priliku transparentno o tome da pričamo, slobodno. Ja ne znam ko je prvi pustio tu priču uopšte u javnost, to su krenule priče. Pa nekada tvoja bivša drugarica su ili sad... Po znacima navoda, vidi, pominjala se, ja sam svakako, tužbe su u pripremi za neke tabloide, zato što prosto eto, nisu dali priliku ni da pitaju da li je to istina pa da se to demantuje tako nešto. Pogotovo što su to proverile stvari. Navodno neka moja drugarica Una, u životu ne poznajem ni jednu Unu. Onda imam prijatelja koji, kako se zove, našeg kućnog prijatelja koji radi u Vladi, čovjek ozbiljan, ima brod gde smo svi zajedno porodično išli kod njega, roštiljali, zezali se, pa su onda izvukli to da je neki, ne znam, 70-godišnjak, da je to njegova jahta, mislim, išli, snimali live-ove, pevali na Bluetooth zvučnik, budalaština, sve imam na Instagramu, transparentno. Onda neki pazar s kom je Kristijan dužan pare, sa mnom je u kombinaciji, pa me Stanija spremala godinama da rasturim Kristijanov brak. Realno dešavali su se koincidencije, naprimjer sam živjela u njenom stanu, ja sad dolazim, ne znam koliko godina, dana kasnije u reality, sve to. Da mi je palo na pamet da će se spinuju priče, nisam imala iskustva, ne bih to ni rekla njemu uopšte, ono prećutala bih, niko to ne bi ni znao. Ovo je tako što se tiče tih cifre, sve to, mislim, to je presmešno, pogotovo ja ne znam za 2000 dinara što navode, to je budalaština šta da kažem uopšte, ali generalno, ja kažem, Kristijanu je sve više od jednog partnera katastrofa, tako da... Dobro, ali eto, vidiš, Kristijan, imate te, ajde da kažem, nisu to konzervativni stavovi, to su negde normalni neki stavovi, ali eto, on mi je već ispričao svoju stranu priče vezano za to da njegovu suprugu koja je bila na polju i dete. Jel si ti razmišljala možda o tim stvarima? Koliko je tebi to predstavljao, da kažem, šta si mislila kako će reakcije da budu na polju? Kako će tebe narod okarakteriše od trenutka kad si prošto ušla u vezu s njim? Ja sam negdje očekivala da će narod da me osudi, međutim, tu se negde malo nazvoje i razlikujemo. Ja vidim i po nekim drugim stvarima da ja negde manje više ne marem. Toliko za ljude, za porodicu sam brinula i sve to za javnost, ono manje više, znam da svakog čuda... Ali oni su deo njega, tako? Pa jesu, naravno, ali šta sam htjela kažem, recimo što se tiče, ne znam, bilo mi je baš pitanje na igri istine, kao da li je meni žao zbog Kristijanove supruge i sve ostalo. Svakako da smatram da se sreće ne gradi na tuđoj nesreći, uvek sam nekako u strahu da će to negde, da mi se vrati, da će me stigne neka karma, da možda nećemo opstati baš zbog toga što smo tako započeli odnos. Međutim, negde ja njega nikad nisam forsirala na bilo što u nekoj priči, uvek sam se hvatala za to. Mislim, je obostrano bilo to od početka. Tako, ja ću mislim o mojima, ono svojima, u stvari nismo mislili ni jedno ni drugo, očigledno, čim je to ispalo sve tako. E sad, pitanje za oboje. Pisalo si, pojavili su isto neki naslovi da je tvoja Ivana ovo sve teško podnela. I sad, nakon što si ti izašla, sad, evo, možda mi odgovoriš tipa... Bili su naslovi da je ona teško podnela. Da, da što ste vi sad, evo, ovoliko vremena već provodite zajedno napolje, ali tako? Mislim, kako ne bi. Pa ja bih sad posle, ne znam, mjesec i pol veze, ja bih sad poludala. Mislim, katastrofa. Ne znam... E, ali doći će sad neko ovdje, kaže, sretnete neko na ulici, kaže, gde je Kristini sad, je li ima ona grižu savesti, šta ti kaže? Pa ja sam rekla negdje u principu da je malo onako licemerno da ja kažem da imam grižu savesti, a nešto sam uradila, ili da kažem da je meni žao nečega. Naravno da mi je žao, svako živo biće koje ima imalo savesti, naravno da će mu bude žao, ali nekako, eto, glupo mi je uopšte i da pričam o tu temu, da kažem kao žao mi je, pa šta radiš onda, mislim, tako da, naravno da mi je sa ljudske strane ono katastrofa, ali ne mogu da se oduprem, prosto da sam mogla da se oduprem osjećaj prema njemu, ne bih sigurno ovo radila. Pa ja kažem, ono, Ivana je najgore prošla u celoj priči, njoj je najteže. Nije očekivala nikad to od mene, ja nisam očekivao od sebe. Desilo se možda i te godine, malo lošijeg odnosa i shvatanja među nama je doprinjelo da ja negde presečem. Reality je čudna sredina sa čudnom energijom i uglavnom negativnom i vuče vas da napravite neki
skandal, problem, nepromišljeni potez. Jednostavno desilo se, jajde, za neku uteku nama oboje, je to što smo na brzinu skapirali šta nam se dešava i priznali pred svima šta nam se dešava. I onda mislite da je to ublažilo generalno taj, tu osobu? Generalno nismo uvlačili nešto po tepih i ču, nego smo rekli direktno, desilo se, to je između nas. Ajmo, sad kad smo već krenuli tako, idemo u nešto ozbiljno, da ne ispadnemo i mi budale, i jedan prema drugome i prema svima ostalima koji kažu šta su ovi, radi nekog sekse, neke gluposti, nekog realitija ovdje. Razbolali se moji, razbolali se nego mi se kako. I Ivana, zaista, video sam je, evo sad dva puta smo se sreli od kako sam izašao, ja liče na sebe, osušila se, stvarno sjedela žena sa 34-35 godina, teško podnosi, gleda me sa čerkom kad si igram, ona plače, ja plačem. Ne može, ljudi smo, ja je volim, ovo možda nefer izgleda prema njoj, ja je volim kao osobu, kao ženu, kao majku, mog djeteta, sve. I ona je savršena, što se toga tiče, ne može ni jedna žena da se uporedi, u mom životu ni jedna do sada. I ne vjerujem da će se ni jedna uporediti po tim vrlinama, majka, žena, čistoća, moral i to. Ali jednostavno desilo mi se, griža savjest, ok, izvini, i ona i Bože za ovo, ali ja volim ovo biće, s njom sam sada, imamo neku perspektivu, trudit ću se na tome, ako ona u svom neiskustvu i mladosti ne osjeti šta je pesnik hteo da kaže, ona će se vratiti u svoj život, ja ću ići negdje drugdje ili treće ili četvrto i to je jednostavno takav je život. Evo, niste mnogo vremena proveli napolju od kad je Kristina izašla. Ti si meni rekao da želiš da što više se zbližite, da što više razgovarate u svemu, da jel ti hoćeš da ona tebe uveri da je ona stvarno onako kako se pokazalo u realityu? Al to sad, jel možeš da kažeš to u ovom trenutku ili treba da prođe još vremena da bi video da se ona ne folira, da nije folirant, kao staci mi tako rekao? Kristina će morati dugo vremena meni da dokazuje neke stvari zato što je u početku bila neiskrena. Ona nema poverenje, se najteže povraća. Ja joj verujem sada i na osnovu onoga dok je u mom društvu. Osjećam da je tu i da je taj vibe nenormalan i da ona zaista mene voli, ono baš istinski, da želi da ima jako dobru perspektivu i budućnost sam. Međutim, onaj crv sumnje u meni je taj što je slagala nešto zarad, baš da bi me zavarala da mislim o njoj na neki drugi način. To znači da bi na posljedku mogla da uradi nešto ovo i da ja znam nju kao osobu, pošto me zna kakav sam i da ne bi prešao preko toga, trudit će se da to zamaže na najbolji mogući način. Tu ako je provalim, znači 100% ću raskinuti vezu s njom i nema šanse da budem s njom. E tu je, e sada, ali ja mislim da je dovoljno... Ma znam, nego našo ćemo stvar. Što ona ne shvata da je previše mlada i da je normalno za nju da napravi opet kiks. A ja ti očekuješ negdje da to može da se desi, pošto s njenim godinama sad, naravno, ne s karakter ili to. Ona ti možda garantuješ. Ona se ubeđuje da neće zbog mene to uraditi, tako bi trebalo da bude. A ja... Nisam volao nekog ljubila se, nema tu šta, znači gledam ovako, ali u principu negdje on napravio i neku promjenu kod mene. Sad nije to samo da sam ja njega kao htjela da izmanipulišem, nego meni postavlja pitanja na nacionalnoj frekvenciji gdje sigurno neću da mu kažem neke stvari, mislim, budalaštine. Svi gledamo negdje, ja sam se onako sa nekim postupcima pokazala lošem svetlu, još sad ono da pričam tu, i onako nije od čega se napravilo eto nešto napolju, šta bi bilo tek stvarno da sam nešto možda rekla ili šta već, pogotovo što njemu kažem, sve ono što je meni možda ništa, njemu je katastrofa, onda bi se tu još više svađali, to bi za cijelim stolom bio pakao, ne bi mogao da nas opere ni Dunav ni Sava, tako da Ovo mene boji ko nešto, nešto njoj ništa, meni je katastrofa, a ja mislim drugačije. A to je taj jaz, mislim generalno, to može jedin jaz, to je drugačije, što je ona uradila nešto loše i u svim generacijama je to loše, a ona u stvari ne kapira da je to loše. Nego ja hoću njoj da kažem da su te stvari loše
u bilo kojoj generaciji loše po njoj. Znači nema veze s njenim, sa njenim godinama, nego... Sa mojim životom. Ja sam to sad upravo htjela kažem, nije sad striktno da se ja kao menjam kao sad prema njemu, jer sam ja trenutno zaljubljena u njega, pa sutra bi se kao vratila, ne znam, starim navikama, šta već. Ne, stvarno mi je stavio na nenormalno grub način, znači ja sam njemu zamjerala što mi ono 15-20 dana stop u krugu. E, to je surova istina. To je šamar surove istine, on se zove Kristijan u njenom ali životu. Ali to je bilo super prvi dan, ajde drugi, ajde i treći, međutim on je 15 dana mene uništao. To nju davi, jer ja kad god vidim elemente da ona aludira na povratak u takvo ponašanje, ja joj onda ne mogu da kažem, ej, ti si se ponašala, ona kaže, a šta ja radim? E, radiš ono što je slično onome. Onda počnem to da joj nabrajam i onda kad počnem da ga kidam, jer moram grubo da idem sa sekirom u korenu, jer ako prođe jedan mali korenčić, izrasće opet ono drvo prvobitno Kristine koje je nekada naš dospelo u neke granice da ruši ovaj... E, dobro, onaj fizički okršaj, to Kristine, to sad objasnio kako to sve bilo lagano, kako on tebe nije stvarno stegao. Ajde sad da budeš iskren da mu kažeš šta se dešavalo tu kad je on tebe borio na pod. To sam juče pričala generalno, ma kakav bol ja... Ja sam odreagovala onako zato što kad sam ustala, kad sam skočila i rekla Kristija Golubović, da ne kaže to mi je stvarno žao što sam rekla, ali reakcija je bila prvo jer ja nikad u životu nisam pala u nesvest uopšte. Da ja kad sam došla sebe, ono prvo sam vidim papuče i onda se okrećem oko vidim da se on vratio za rulet, to je da nastavio da kocka. E, to... Da sam se ja probudila, da on bio pored mene, ne bih sigurno tako reagovala. Ti nisim ni spavala da bi bila probuđena. On kaže, mislim, nije on kaže, to kažu svi koji su bili tu. Ja sam, iz moje perspektive, onako pijano joj budali, meni je izgledalo kao, ja sam u svojoj glavi stripovala, sam ja bila u nesvesti celu noć. To je, svi kažu da je to trajalo 2 sekunde i negde bila sam besna i tako sam reagovala, što inače, da nisam popila, nikad ne bih reagovala tako, pogotovo uvijek me nerviralo tako forsiranje nečega, je sad kao nasilje, ja znam da ne bi to uradio. S tim što recimo, to ja više brinem za to njegovo, brinem. Mislim, verbalno zna da bude jako grub i da izgleda kao da će svakog trenutka, ne mene, nego bilo koga da zabode, da eksplodira. I onda ljudi to jako pogrešno tumače i onda gledala sam komentara, ja sad će da ima tretira kada izađe napolje, mislim to je, pa kao, a on... Ja, to sam isto htjela malo prema te pitam, viš počela si sama, kad bi se iznervirao ovako privatno, ali imaš nekom trenutku, da li misliš da bi imala strah da opet ne krene, jer on kad krene da viče, on odmah juri, znači nema to, nemaš njega 4 ljudi za obezbeđenje. Naru, vrati se u Vasojević, ili tamo, ili on mislim, to je za sve. A ne, znaš u čemu je stvar, što napolju, ja imam mogućnost da odem. Sađem iz kuće, sednem u auto, pustim muziku i odem. I sada boli me, briga, ne gledam ju ni facu, ni ono, kad ja kažem digla si p, razumeš li me? E, to nemam taj, a tamo je gledam da je digla p i dođe mi ono da joj džigiricu izvadim, razumiš? A ne mogu ono, gledaju me televiziju i onda ispadam kao kreten još veće, kao... Ljubomoriš je stalo me, a nije mi uopšte stalo. Stalo mi je samo da odem i da je ne gledam dok se ne izduvam. Jer dok nisam izduvan, ja mogu svašta da kažem. A kad se izduvam, ono, dođem. Ali kažeš ne da uradiš to? Pa to nema, nema šanse. Ja nikad nisam udario žensku životu. I ono što je fascinantno sa njim, kad god dođe to tako brutalno, svaki put misliš da nema dalje, da je kraj. Međutim, on dođe posle 15, je se i gladna i mrta vlada, znači kad je bila ona najbrutalnija svađa, sjećam se crnim stolom i to lomljenje gitara i ne znam šta mi je sve rekao i onda mi je kao, ja sam tebe iskoristio, ali ja ti slušam, tu sam već ono, naučila da kuliram i šta ja sad imam ovako za stolom, ali rešena vidim 1000% da završim i to je negde i najduži period, da mislim, jedno 10 sati, Boga mi sam bila, možda i više, jel da? A molila Boga da ti... Jo, mrtav ladan ljudi, a ne možete da zamislite koliko sam ja bila ljuta, nikad u životu nisam bila toliko ljuta, rekao vidi, neću da ga vidim u životu. I on kao dolazi, jel ti treba šampon, ne znam, rekao, mrtav ladan, joj gledam, rekao, da li je moguće, šta je sa ovim čovjekom. Tako da, ali je neodoljiv, stvarno jeste. Dobro, znači kad on ispade ovoliko idealan, jel bi mogla s njim da zamisliš, da sebe zamisliš sa njim u braku, sutra negdje da živite zajedno i tako to, pošto mi on me odgovarao na to pitanje, ali sad bi pitao tebe. Pa ne znam šta je on rekao, ali svakako da, svakako da. I on je prva osoba iskreno sa kojom sam to uopšte i poželela i negde već je to sjećam. Mislim, stvarno mislim da imamo perspektivu. Vratio bi se sad na, malo pre smo pomenuli roditelja, ali vratio bi se sad na taj financijski moment, zato što se, mislim da si to čak i ti pričala jednom prilikom,
o teškoj životnoj situaciji sa svojim roditeljima, tim financijama i tako to, jel ti reality pomogao da u tom financijskom smislu i da li misliš da ćeš sad, kako ćeš karijeru sad pa nadalje, od sad pa nadalje da usmeravaš, pošto da li ćeš ulagati u pevanje neke spotove, kakav je tvoj evo plan za dalje? Pa vidi, ja ti kažem iskreno, što se finansijskog momenta iz realitija tiče, ja mislim da sam zbog spavanja i svega ostalog definitivno u minusu, znači tako da, što se toga tiče, nikakav plus i nažalost, eto, ja sam negde razmišljala da ne, možda bez obzira na moja dela i na sve ostalo, da ću eto i pomenuti tu realitiju i tu firmu mojih prijatelja i sve to, da će se negde još više čuti za njih, da ono, pogotovo gde sam pričala o situaciji eto, sa mojim bratom i sve ostalo, negde sam mislila, ajde, bar će njima da skoči potražnje, šta te ja znam, međutim, desilo se suprotno, što mi je negde, to mi je eto trenutno najbolnije od svega, oni su uvek negde imali... A šta se desilo suprotno? Šta je... Pa, evo, u principu, moj tata je jako aktivan duže vreme već na Twitteru, ne znam, što ja kažem, influencer, uticajni Twitteraš, da, i negde on tu pokrenuo biznis i prvi čiz je prodao tako i dosta se tu negde tako razvijalo, na sve je uvek imao komentare, ne znam, uvek se dotica i, ne znam, i politike i ovoga i onoga, uvek je baš bio aktivan tu. I ono tu se najviše razvijao posao na Instagramu, manje više, i onda kad je krenulo ovo, onda tu naravno uvek imaš i neprijatelje i sve ostalo gde su krenuli, naravno, sa mojim klipovima, sa svim greškama, mislim, ovo je naravno osuđeno, katastrofalno sve, i onda tu negde onda ulazi u konflikte sa ljudima, kažem, eto, bukvalno negde za 50-60% čak je stao posao. Sad ja kažem, oni su uvek imali od mene apsolutnu podršku, kao broj dan sam tu, nesebično sam uvek prvo njih pa sebe, nekako sam uvek tako funkcionisala. Ja vidim da si ti negde jako vezana za sve njih, jel možemo da pomenemo brata i tu brigu o svemu tome, kako je sve to proticalo, jer ja vidim da ti, da, mislim da je to tema koja realno i treba da se priča, jer to je, ti si s te strane borac, i mislim da je dobra prilika da pomenemo i to. Pa, evo, ja to u principu, ja sam ušla u reality negde, stvarno nisam imala nameru, eto, kad bi došla na početak reality, pa kad svako priča neku svoju priču, verovatno bih to negde iznela, jer to je to moja priča. Međutim, sad uopšte nisam imala u planu, ušla sam, eto, čak šta više, da se pokažem u nekako drugačijem svetlu, ne ovom u kom jesam, ali negde više stvarno da se osvrnem na svoje ponašanje, na karijeru, da negde čak i da ne pokažem da mi ikad u životu bilo teško i sve ostalo. Međutim, kako sam eto u nekim momentima padala, i sa njim sam zapravo samo i pričala, baš kod bazena, sećam se trenutka, gde sam mu više i prošla puta, onako, međutim, potegla se, onda on je za stolom rekao, usudili ste da ne znate, devojka, eto, ja sam imala, nažalost, moja porodica tu nesreću da, eto, brat mi ima cerebralnu paralizu, doktori su ga uništili, 100% oštećenje mozga, gde su moji roditelji, eto, znači, do moje 10. godine, on je imao 7 godina, znači, kad je smešteno ustanovu, prvo je u Beogradu, po Subotici, sad je u Veterniku. Iz tog razloga sam negdje pomerila porodicu u Novi Sad, da možemo češće ga posjećamo i sve ostalo. Ovo je prosto, prodali smo kuću, prodali smo kola, prodali smo sve što smo ikada mogli za njegovo lečenje. Nažalost, nije uspelo. Onda roditelji kao roditelji, naravno, pošto bih ja sutra za svoje dete uradila, taj članak ima u Blicu, o tome ne bih ni pričala, ali ima u Blicu gde je moj otac baš dao izjavu kad je pokrenuo firmu. Gde su onda počeli da pozajmljuju novac, gde je došlo do zelenaški nekih dugova, za koje sam, eto, ja sam počela da radim sa 16 godina, krenula sam od prodavnice, pa proizvodnje, pa knjigovodstvo, došla sam do toga da budem menadžer, kad sam ostala bez tog posla, počela sam da pevam, uvek sam nekako plivala, snalazila se, i eto, drago mi je što sam imala tu mogućnost da im pomognem. Posle njega imam dva brata, jedan ima 13, jedan 10 godina. Nekako smo opet, ajde da kažem, stali na noge, jesmo, ne znam, podstanari, ali to je smješna stvar na probleme koji su tu postojali, koji su bili. Jesam i tekako bila borac i nekako uvek sam, mislim da nikad neću moći tako, eto, dok ne dobijem svoje dete, mislim da će mi oni uvek naravno biti na prvom mestu. Zato mi je bilo jako teško kad se moj otac prvo nikad u životu nije bio kockar. Mene jednom u životu udario kad sam došla pijana kući, znači mrzi alkohol, ne znam, za majku. To sam danas su mi rekli da je pisalo kao da je žena lakog morala, znači to je, da je sreće da sam ja, eto, kao moja majka, ništa drugo neću reći. Mene su dobili sa 20 godina, ono, vanvremenska ljubav, eto, i pored svih problema ostali su zajedno. Nevino, brak, ništa. Mislim, apsolutno nisam, negde sam ja, eto, i oni su, nažalost, eto, i svi ti problemi bili su posvećeni više bratu, mene je prvo odgajila baka, pa sam onda ostala i sama sa 16, sa 17 godina, čini mi se da tako, u Šapcu sam bila sama, eto, od 17. do 21.
dok nisam ostala bez posla. A si sama zarađivala, to sam sad htjela te pitam. Od 16. godine ja zarađujem sama. Znači, kažem, krenula sam, prvo sam radila, ne znam, promociju, mislim čini mi se bio za neke mlečne proizvode i onda kad su vidjeli kako sam to odradila, onako pokidala sam taj posao, onda sam me u tu prodavnicu gdje sam to radila zaposlili i onda posle toga sam eto i napredovala i upisala sam posle neku biznis akademiju, gledala sam nekako da radim na sebi. Eto mi je bio možda najveći udarac, jako sam voljela taj posao, taj menadžment i to mi je i ležalo, jezici mi idu dobro i sve ostalo i tu sam se negdje i pronašla. I kad sam ostala tu bez posla, bukvalno sutradan sam počela da pevam. Vratit ću se opet samo na brat, jel postoje li negdje situacija negdje u nekoj klinici, možda u inostranstvu ili negdje u svetu, gdje je on možda mogao da ima mogućnost izlečenja? Ne znam da ste se raspitivali. Apsolutno. Vidi, ja sad eto, bila sam mlađa, ali eto, negdje u magli se sjećam priča da su uzimali neke injekcije koje su, čini mi se, ruske, koji samo dva doktora u svetu daju, ako promašiš milimetar i pogreši nerv, smrtan ishod, bukvalno. Čak su dotle došli i zato su i pozajmljene zapravo prve pare, gdje on na celu tu muku dobio epinapad, gdje epinapad bukvalno briše sve što je. Znači treba lupom da primi šestih injekcija, koja je došla do pete, dobio epinapad, to se obrisalo. Znači to su vežbe, eto ja majku nisam viđala po godinu dana. Znači otac mi je bio na terenu non stop, na Kosovu, na razminiranju, ona po godinu dana na banjici sa njim, ja kod babe u Bosni, mislim, ne znam. Tako da negdje, apsolutno, ja nekad pričam sa Kristijanom, baš biram reči zato što on kad je u besu, onako da ne kaže meni, nemoj da kriviš kao situaciju ili nešto, možda neka svoja dela i sve ostalo. Međutim, ja zaista negdje u možda momentima kad sam trebala da imam najveću kontrolu roditelja i svega ostalog, oni možda niti su imali snage za to. Ja sam negdje bila sama i oni su baš kroz priču s mojim ocem, on mi je to rekao da misli da je mnogo puta pogrešio sa mnom jer me smatrao mnogo zrelijom nego što zapravo negdje jesam bila. Jesam mnogo ranije sazrela, prosto jer me život naterao, ali ne ovaj... Da, životna neka škola. Tako je, ali ne u toj meri eto da sam mogla očigledno sama da rasuđujem za neke stvari. Onda oni sebi negdje kad su vidjeli koliko sam samostalno što se tiče posla i življenja i svega ostalog, nisu sebi uopšte davali za pravo da mi se mešaju izbori u život, što je eto negdje, jeste verovatno negdje njihova greška, ali eto negdje ne mogu da kažem. Ono, prosto eto, iznervirala me ta priča eto, za kocku i za sve ostalo, zato što ja imam takve principe da prosto da znam da nisu, da moja majka nikad u životu nije sebi kupila cipela, da nije nešto nama, mislim, nikad u životu ne bih ja toliko gledala bih sebe, ja sam gledala prvo da obučem njih pa meni ono što bude, bez obzira što se bavim javnim poslom, tako da u svakom slučaju, prvi si kome sam ispričala ovako detaljno priču u principu, eto to je to, mislim život je takav. I rekla si da su oni sad prešli u Novi Sad, jel tako, oni su tamo privatno, jel imaš neki cilj što se toga tiče da kupiš neku nekretninu gdje ćete biti, pošto su podstanari, jel tako? I evo, možda će Kristijan da ti pomogne u tome, pošto on ima dosta nekretnina. Kristijan će mene dodami. Pa svakako da mi je to negdje u planu i to jeste negdje prva stvar, međutim imam iskreno mnogo, mnogo, mnogo stvari da rešim pre toga, tako da svakako je to negdje u top 3 stvari koje treba da uradim. Ali svakako da bih, evo iskreno, sada imam mogućnost i pre bih njih obezbedila stambeno nego da snimim pesmu, na primjer, to je sigurno. I kakav vam je plan sad ovako što se budućnosti tiče, na kojoj ste relaciji sad, hoćete biti zajedno u Novom Sadu, šta se sad deša? Pa relacija Novi Sad, Kruševac, tako, inostranstvo, pa ćemo da vidimo gdje ćemo da se stacioniramo za duže vreme i malo da odemo i u anonimnost, da se stišaju duhovi, da neke rane i neka sećanja malo zablede i onda ako budemo bili u potražnji za bilo kakav aranžman, razmislit ćemo o tome, bitno je koliko novca i šta i kakav je model u pitanju, jer ne znam, kad si mi pitao za zadrugu 5 i još tako neke slične stvari, sad, nakon ovoga, ni na kraj pameti nam ne pada. E sada ne znam, ako to bude bio dobar deal, zavisi s kime i kada, ali ne vjerujem da će u dogledno vrijeme da se to dogodi. Niti bi mi pristali na to. Ništa, ja vam želim svu sreću i nadam se, eto, možda nas obradujete u međuvremenu dok ne počne zadruga 5, možda tu se desi neki brak, nešto, ne znam, ja jer vi ste nepredvidivi, Kristijan posebno, tako da to je to, eto. Ja vam želim sve najbolje u svakom slučaju, hvala vam. Hvala vam, čao.